いや、La curoci. Uf. Što se stalo? Da me vučeš jasno. Pa što ću te vlašiti, samo ti stavim... Nemoj da mi staviš. Samo mi gurni ruke u ovo. Ja, za ovo. Topla jakna, a? Ne, šta ti? Čim je moja, mora biti topla. Ja. Poki ipak pravi hljeb. Šta pravi uštupke? Hljeb, hljeb. Ne mogu da vera. Šta? Čemu ići tamo sjest? Gleda da nema nikog. Šta lepo mi ovdje? Naučio sam tamo. Dobro ovdje. A tamo se naučio. Naučio si ti na mene. Nije nego tamo sam naučio, ja i car uvijek tamo. A na mene nisam naučio. Jesam, ali kažem ti, tamo sam naučio da sjedi. Ajmo tamo. Ajmo. Kako ću ja da padnem ovdje? Moj život prolazi bez cilja. Znam, i bez puta. Da. Sve noći duguju. Joj. Evo ti devojka. Molim? Devojka. Kako je on kočeš? Ja mogu nešto da se pitam? Ne. Jel hoćeš kad bebica dođe tako ponekad da me odmeniš, pošto ja neću da imam seksualne odnose u realitiju? Daj, pusti te gluposti, Miljana, pusti. A tebi to nije problem. Nemoj pustiti. Pa da me odmeniš ponekad. A zeza se pusti, Eva. U vezi zove. A zeza se pusti. Pa da sad mi baš priča o tebi. Pusti, spravo. Pite, Bokel, hoćete jaja da spržimo? Ne treba, ne treba. Šalim se ja, neću. Samo mu reci da donese hljeb kad bude, da ga čekamo ovdje. Stavili smo, čekamo hljeb. Ja, baš. Hoćete nešto drugo, jaja? Ma jok, sad čekat ćemo. Samo to? Ma ništa sam. Šalim se ja mogu, ne. Ne. Nisi kvarna. Jebem ti nož. Ti jebem nož.